Drugari, sad ćemo da naučimo kako se izvodi formula za totalni diferencijal. To jest, diferencijal je jednačina sa totalnim diferencijalom. A posle toga ćemo da uradimo i onaj takozvani integracioni faktor. Te dve stvari, a ostale ćete dobiti u par još klipova danas, sutra. Prvo, šta je totalni diferencijal? Kad imamo, recimo, funkciju dve promenjive, u od x, y. Totalni diferencijal funkcije u je u prim x dx plus u prim y dy. To vam je matematika 2. E sad, obaška ovo u prim x se obeležava, to je delta u po delta x. U prim y je delta u po delta y. E sad, ako imamo diferencijal značajnu oblika, p od x y dx plus q od x y dy jednako nula. Ako je to diferencijalna jednačina kod koje važi sledeće, p prim y je q prim x, onda je to jednačina sa totalnim diferencijalom i tada samo treba da nađemo onu funkciju čiji je ovo totalni diferencijal. I kad nađemo tu funkciju, ona, ta funkcija jednako c je opšte rešenje te diferencijalne načine. Ima razloga zašto baš tako. Imam super primer, ali to bi u nekom drugom klipu možda vam objašnjavao, da se sad samo skoncentrušemo na ono što pišete pri izvođenju te formule. E sad, vidi, fore, znači da ako ovo važi, nađemo koliko je u. I onda ćemo samo kažemo u jednako c. Vidiš, ovo smo obeležili recimo sa p i ovo smo obeležili sa q, to je ovo p i to je ovo q. Krenimo, a da, tako i ovo je p i ovo je q. Eto, sad smo sve izjednačili što se tiče ovoga zapisa. Krenimo od ovoga. Delta u po delta x je jednako p. Kad integriramo po x-u, ovo postaje, ovaj izraz će ovako da kaže, u jednako integral, znači ovo se kao poništi, p od x y dx, ali mora plus fi od y. Kažem, ima razloga, znači to je, pošto je y konstanta pri diferenciranju po x-a, onda moramo da kažemo plus fi od y, jer to je fi od y kada služi kao neka konstanta. Fore da to fi nađemo, ali ne možemo da nađemo tek tako, nego kombinujući, još mi smo upotrebili p, moramo da iskombinujemo i ovo q da bi našli koliko je fi. U tom smislu ćemo da radimo prim ove rečenice, inače na ovo se vraćamo kasnije. Prim ovog izraza radimo po y. Ovo će biti, gledaj, u prim po y je q. Je, sad ovo primujemo po y, integral p dx prim po y plus fi prim od y. I odatle da nađemo fi prim od y. Fi prim y je q minus integral p dx prim po y iz ove rečenice. I sad, kraj će biti kad u ovu rečenicu napišemo koliko je fi od y, a fi od y je integral p
po y ovog izraza, znači fi od y, jer prvi izvod se pokreti s integralom, je integral od celog ovog izraza q minus p dx prim po y dy. Kad smo našli fi, ubacimo ga ovde i dobijemo konačno u je integral p dx plus, ali je umjesto fi ovo, q minus integral p dx prim po y dy. Znači, to je u. Moglo bi ovo kažemo i plus c, ali nema potrebe. Našli smo jedno rješenje za u i obavezno na kraju u i to što ste dobili ovde, u jednako c je opšte rješenje. Znači, vi kad pišete izvođenje formule, možete bukvalno ovih 7-8 redova da napišete. Jer lako ga je, bolje ga je sad naučiti kako se izvodi, nego učiti na pamet ono što piše iz knjige. To je 100% dovoljno da se može reći, ok, to je rekao Đorić u nekim svom rešenju, ako hoćete da koristite formulu, izvedite je. Tako da, evo, to je taj postupak. Znači, da bi nešto... Idemo dalje. Sad idemo na integracioni faktor. To je deo zadatka, ako je tako postavljen. Kad imamo p dx plus q dy jednako 0. Ako ne važi da je p prim y jednako q prim x, to smo rekli da mora da važi. Ima teorema posebna koja to pokazuje, da ako je totalni diferencijal, važi ovo i obrnuto. To nije deo ovog izvođenja. Vi im radite zadatke tipa lambda od x i lambda y, na drugim se radi neki drugi tipovi. Evo sad ćemo da uradimo kako bi išlo lambda x. Fora je sledeće, da sve kad pomnožimo sa tih lambda, ovo postane totalni diferencijal. Znači, da nađemo neku čarobnu formulu lambda koja kad se pomnoži ovo prim po y jednako ovo prim po x. Ovo je sad neko novo p i ovo je neko novo q. Veliko p i veliko q. Kako da nađemo lambda od x? Pa postavljamo uslov da ovo prim po y jednako je ovo prim po x. Znači, lambda od x p lambda od x q. E sad, pošto je prim po y ovaj, a prim po x je ovaj. Prim po y, a lambda od x, to je konstanta koja ide ispred zagrade i ovde ostaje puta p prim y, a ovo moramo da radimo kao množenje. Znači, to će biti lambda prim od x puta q plus lambda od x puta q prim x. I samo da vidimo koliko je ovo, vidiš. Lambda prim od x puta q je ovo minus ovo. Lambda od x p prim y minus lambda od x q prim x. Odavde ćemo da nađemo koliko je lambda prim od x. Vidiš, ovdje ćemo lambda od x izvučemo kao zajednički, dole ide q, a gore p prim y minus q prim x. Da bi mogli da nastavimo dalje, neophodno je znači, da ovaj izraz ne zavisi od y, jer jedino tako može da se reši ovaj zadatak. Lambda prim je u stvari d lambda i kroz ovih, d lambda kroz dx, to je lambda prim. I ovaj da prepišemo p prim y minus q prim x kroz q puta lambda, mrzim da pišem od x.
ove radove promenljive. Ovo ide dole, a ovo ide gore. Znači dobijemo d lambda kroz lambda je puta dx, a ovo je p prim y u prim x. E sad, sad ima smisla i ono što smo rekli. Ovo ne sme da zavisi od y, jer ako ne zavisi od y, ovo je neki, kad integriramo levo i desnu stranu. E sad jedna stvar, ja sam vama u formuli napisao ovo. Pošto Đorić traži izvođenje, bez ovoga. Pošto Đorić traži izvođenje, dovde ga izvedite. A dalje predlažem da se ovde zamene konkretni p prim y q prim x q, ovo mora da se sredi tako da nestane i ipsilona, znači ipsilona ne sme da bude. Možda ne bude ni x-a, ali ipsilona ne sme da bude. Kad odredite, sad to je razdvajanje promenljivo, jer ovo je izraz koji zavisi od x-a, ovo je izraz koji zavisi od lambda. Ovo ti je ln lambda integral od ovog izraza. To je neki izraz od x-a, na primjer, ajde kažemo r od x-a, i lambda je onda e na r od tog x-a. To je integracioni faktor. U slučaju da se traži lambda od y, evo, samo ćemo kraće to da radimo. Ako je lambda od y, znači onda ovo lambda od y, pdx plus lambda od y, qdy jednako 0, ovih p i ovih q. A ja ću da pišem skraćeno. Lambda p prim po y mora bude jednako lambda q prim po x. E sad, pošto je lambda od y, ovo se radi kao proizvod, a ovde je lambda konstanta, pošto se radi izvod po x, jer radimo lambda od y. Znači, ovo će biti lambda prim p plus lambda p prim y, lambda je ovde konstanta, q prim x, i odatle kad nađemo lambda prim p, ovo lambda kad se prebaci vamo, i ovo kroz p, ovde imaš q prim x, p prim y, a ovo je d lambda kroz dx, pa će onda d lambda kroz ovih lambda, da bude puta ovih dx, q prim x minus p prim y. I ovo je formula koju sam ja dao, jer ovo je sad neki izraz koji ne zavisi, pardon, ovde dy. Ovaj izraz ne zavisi od x-a, a ovde lambda prim, u stvari d lambda kroz dy. To smo porešili. I sad opet ko malo pre kad se reši ovaj integral, dobijemo da je ln lambda nešto sa y, s od y, a lambda je e na s od y. Sad kad smo našli to lambda, pomnožimo tu jednačinu i radimo ga kao totalni diferencijal, stvarno ovo bi bilo suludo sad ovo pisati sve da bi se uopšte krenuo da se radi zadatak, ali dobro, ko je tako smislio? Jer pa to još treba se prepisuje ono onaj papir. Baš veselo i zanimljivo. Pišite ali sitno, piši ali sitno. To je što se tiče totalnog diferencijala. Radit ćemo Bernoullija, još izvođenje, podnato jedno rešenje. Za sad ovo.